Ljubav je kad je štitiš. Ljubav je kad mu daš pismo. Ljubav je kad je zasmejavaš. Ljubav je kad je grliš. Čini se da bismo lekcije o ljubavi mogli da učimo od najmlađih, jer oni svoje osjećanja ne umeju da sakriju, a i ne znaju da gledaju na kalendar. Stariji su veštiji, pa ukoliko nisu bili pažljivi tokom cele godine, mogu da se iskupe za 14. februar. Kažu da se ljubav i kašalje jedino ne mogu sakriti, a ta ljubav najveća je misterija svih vremena. To se vidi, jednostavno iz pogleda, iz govora, iz sitnih gestova nekih. Nikako ne nestaje s godinama, samo može da se još više produbi i da bude još jača. Zaljubljenost lepa i traje. Treba tokom cele godine to održavati. U poslednje vreme samo postoji fizička ljubav. Ljubav, onako kakva je nekada bila, platonskoj, to ne postoji. Bili su muškarci ozbiljni, više su poštovali. Bitno je da ti nekog zavoliš onakav kakav jeste, zapravo sa svojim manama, vrlinama, i ako je to, nije ti potreban ni 14. februar, ni bilo koji dan da bi voleo tu osobu, što bi se reklo, do kraja života. Ljubav se pruža tokom cele godine i za nju ne treba ni vreme ni mesto. Međutim, Veru Jevrema Vasić već 53 godine spaja taj 14. februar. Osim što je Jevrem rođen baš tada, na dan zaljubljenih su i rekli sudbonosno da. Evo i šta ih spaja toliko godina. Da nema tolerancije, ne bi bilo ni ljubavi. To je osnovno. Znači, treba poštovati, ona mene poštoje, ja nju poštojem. To je najosnovnije da bi se jedan brak obdržao. Prosto smo navikli na drugo. Znate, navikli neku stvar u sobi da je imate na tom mjestu. I sad kad je ne bi bilo, bilo bi ovo neobično. Iskreno. Ali nekako volim da je tu, recimo kad ode negde. Pa nedostaje mi da se posvađam. Ne mogu sama. 14. februar ima i drugu stranu priče, poznatu po Svetom Trifunu, zaštitniku vina i vinogradara. Pa kažu da tada lozu treba nahraniti crvenim napitkom. Da je dan bez vina kao dan bez sunca, znale su i mnoge istorijski poznate ličnosti. Pablo Picasso za film Bitka na Neretvi 1969. godine napravio plakat, jedan od dva plakata koje napravi uopšte za filmove, i za taj plakat nije želeo da naplati nikakvu cenu u novcu, već je tražio 12 boca vina iz Negotinske krajine, i to po samim tim govori koliko je kvalitetno vino i koliko ima dobro geografsko poreklo vino iz Srbije. Em što je lepo, vino je i zdravo, baš kao i ljubav. Iako neki smatraju da je dan zaljubljenih precenjen, mnogi ne odustaju od njega, pa se romantični pokloni smišljaju na svakom koraku. Ukoliko niste vični u idejama, znajte da i lepa reč metalna vrata otvara. Bez obzira na to da li obeležavate dan Svetog Trifuna ili dan zaljubljenih, čini se da ne idu jedan bez drugog. Zato je moj savjet da slavite ljubav uz čašu nekog dobrog vina. Živeli!